Ko napravi najbolji edit za mene dobija 1.500 evra. Ko napravi najbolji edit za mene dobija 1.500 evra. Bijelim gradom sada idem macanom, ej. Rešim lako kada priđem macanom, ej. Znaš da ribe se lože kad prođem, hoće da se voze, se može kada me vide s macanom, ej. Napravi najbolji edit za mene dobija 1.500 evra. Bijelim gradom sada idem macanom, ej. Rešim lako kada priđem macanom, ej. Znaš da ribe se lože kad prođem, hoće da se voze, se može kada me vide s macanom, ej. Kao ja, da psuju kao ja, luduju kao ja, imaju rudu kao ja, računu nule kao ja, ali ovdje niko nikad neće biti kao ja. Sad vozim 2 ponija, u danu milke dobijam, u stanu riba gomila, u svemu od svih bolji sam. Sad vozim 2 ponija, u danu milke dobijam, u stanu riba gomila, u svemu od svih bolji sam. Što radi mi je lako. Napravi najbolji edit za mene dobija 1.500 evra. Bijelim gradom sada idem macanom, ej. Rešim lako kada priđem macanom, ej. Znaš da ribe se lože kad prođem, hoće da se voze, se može kada me vide s macanom, ej. Napravi najbolji edit za mene dobija 1.500 evra. Kad sam krenuo, sam bio ja. Dok spustim prozor. Jel ti čuješ ovo? Stani, vidi ovo. Škripi. Pa ljubavi, nema jugo u novom stanju, evo da ovo je najnoviji što sam našao. Ajde, uzmi, kvačilo stisni. Ne znam kvačilo. Pa da, ne znam da vozim ovo. Bijelim gradom sada idem macanom, ej. Rešim lako kada priđem macanom, ej. Znaš da ribe se lože kad prođem, hoće da se voze, se može kada me vide s macanom. Napravi najbolji edit za baku praseta, to je za mene. Koliko sam rekao da je? Kako nisam sreo miliju od tebe. Edit za mene dobija 1.500 evra, drugi najbolji 1.000 evra i treći najbolji 500 evra i svaki koji pređe 50.000 lajkova dobit će 50 evra! Mir, njeno telo voli kada stižu novi papiri. Sanjao sam kako uzeo sam pare na bini. Kaže bluzu mi skini, letimo Pariz, Rimini. U gradu se dugo vereš, voli kad dođem u treš, voli da greš, voli da pokaže jezik, U gradu se dugo vereš, voli kad dođem u treš, voli da greš, voli da pokaže jezik, Ko napravi najbolji edit za mene dobija 1.500 evra. Baga braso, sedite dole, vaš sam otac i baka. Neću da ponavljam se, svima sam jasan. Osajam svemir ko da sam NASA. Vaš život ko crna rupa, prazan. Tko je Baka Prase? Dečko ima 25 godina, zarađuje 100.000 kuna mjesečno i najpopularniji je youtuber na Balkanu. A brat, ono moje. Samo haso, samo haso. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo haso, samo haso. Sada smo u gasu, vidi, nose trasu. Zvezda je najjača, Partizan puši kurac. Baga braso, sedite dole, vaš sam otac i baka. Neću da ponavljam se, svima sam jasan. Osajam svemir ko da sam NASA. Vaš život ko crna rupa, prazan.
da budete kao ja, vi se trudite. Ko napravi najbolji edit za mene dobija 1.500 evra, drugi najbolji 1.000 evra i treći Mislim sam svojom glavom 200 na sat. Vidiš braća su sa mnom, ne idem sam. Biznis gazim lagano. Baš mi je drago, dakle smo došli sve i kao kad razmislim unazad koliko stvari se izdešavalo, da smo sad u penthouse-u, nekad smo bili kod tvoje babe u stanu, blejali, spavali tamo. Dobar dan i dobrodošli u rezidenciju Frejs. Preko duple linije, sve na meni VVS. Lambo Bravo, svidi me, skini se da snimim te. Vum vum, ali je to što radim najbolje. Vum vum, a nije, ma te bro. Ko napravi najbolji edit za mene dobija 1.500 evra. Desi do sad je ge blindiran, Amsterdam pa Španija, bolja masna prangija, bam bam bam. Rolija, i on 22, znamo da si pička, nemoj da nam mavi.